Nakon neustavne parade u Banjoj Luci, danas je održana parada u Beogradu. Povod? Dolazak Vladimira Putina. Ukrašene ulice, trgovi i veliki broj pristalica Vučićeve politike su dočekali prvog čovjeka Rusije. Aco presretan, osmijeh mu nije silazio s lica. Kako i ne bi bio kada ga je Putin odlikovao visokom državnom nagradom, ordenom Aleksandra Nevskog. Njegova klapa na čelu sa Dačićem Brnabić ozarena. A kako da fešta u Beogradu prođe bez Milorada Dodika? Mile nije dobio saglasnost Džaferovića i Komšića za put u Beograd, pa je tamo otišao u privatnom aranžmanu. No, Vučić ga je službeno izbacio iz protokola. Mile se nije sastajao sa Putinom. Vučić je ponovo stavio so na ranu Bošnjacima, zahvalivši se Putinu za veto o genocidu u Srebrenici pred Vijećem sigurnosti UN-a. Putin je od Vučića dobio i velikodušan poklon jednog malog psa, šarplaninca. Povodom Putinove posjete oglasila se i Evropska unija. Citiramo, ne želimo komentarisati Putinovu posjetu, a od Srbije očekujemo posvećenost evropskoj perspektivi. Vladimira Putina Srbiji, 2001. prva, na sledeću se čekalo 10 godina. Dakle, 2011. je posetio Srbiju. Većina njih u zajedničkoj grobnici, dakle, kao što sam rekla, 13 crvenoarmejaca proglašeno je narodnim herojima Jugoslavije. Уважаемый господин президент, вы много... Поштованный господин президент, много вы уродили за одни годы за развитие русско-сербских отношений. И у меня сегодня будет i ja ću danas imati lepu priliku koja će mi dati veliko zadovoljstvo da vam uručim državnu nagradu za sve što vas doprinos svemu tome, za sve što ste uradili na ovom lepom i pravilnom putu. I hoću na kraju da vam se zahvalim u ovom uvodnom delu, da vam se zahvalim za svu podršku koju pružate nezavisnosti Srbije, očuvanju teritorijalnog integriteta Srbije. Uvek smo mogli da računamo na rusku podršku i onoliko koliko je naša zemlja teritorijalno i po broju stanovnika mala, mislim da je Rusija uvek mogla da računa da ima saveznika u Srbiji. Oceni ruske strane, TS bio veoma sadržajan i važan sastanak. Došli i počinje ceremonija svečanog dočeka. Gospodine predsjedniče, počasni bataljon garde, postrojen u vašu čast, raportira potpukovnik Marko Marjanović. Stroja, dvojica predsjednika se pozdravljaju sa članovima delegacije i kao što sam već rekao u Srbiji. Президента Российской Федерации за великий личный допринос развою многостранной сарадне с Русской Федерацией орденом Александра Невского одликован е председник Республики Сербии Александр Вучич. Znamo vas kao istinitog pristalicu najtesnijih i najtoplijih odnosa između Rusije i Srbije. U mnogome zahvaljujući vašem ličnom učešću, rusko-srpska saradnja uspešno se napreduje po svim pravcima.
Ні, су подвержене міжнародної політичної кон'юнктури. Ми високо цінимо ту вашу принципу, та й ваш принципіальний став, поштований господине председниче. Дозволите? Дозволите мені сказати тільки да, несколько кажем, слов. Кажем, само неколіко речі на руском язику. Для мене, за мене і за Сербію добити орден Олександра Невського. Большая честь. Велика є честь. Также... Але також і велика відповідальність у моїй будучій роботі, у моєму будучому раду за ширення сарадні ізмеджу Росії і Сербії. Але також він є захистив вітальні інтереси сербського народу. Наш народ, сербський народ, наш сербський народ ніколи не забуде, заборавити, що є Владимир Владимирович урадив 2015 години. Kada po naredbi predsjednika Ruske Federacije Rusija je stavila veto na britansku rezoluciju u Savetu bezbednosti Ujedinjenih nacija prema kojoj Srbi trebalo je da budu proglašeni za genocidni narod. Тогда президент Путин я защитил истину и правду. И поэтому и зато у нас есть имамо большая ответственность, великую ответственность за все, за все, работать, что чему радити в будущем. У будущности.